razza che non ci sta condanna. Big Daddy! I'm Mama, Big Mama, huh? Dobro nam došli u novi video! Nasmijali smo, veseli. Znaš šta, nešto zima, neka ovaj, hladnoća. I, Ernad je meni rekao, on izlazio prvo nešto, kaže, dobro se utop, toliko je hladno. Ma haj, rekao da malo promijenim jaknju, on zašto mene uopšte nije hladno. Pa koliko promijeniš jaknju, u tebi sad je poluljetna obala. Pa jest, ovo je baš poluljetna jakna. A se obuka svaka. Pa je, svaka, čak. Jesi, jel to ja nekog vidim? A gledaj mene, još bolje obučen, obučen sam ja. E, koliko je prošlo, nikad se nismo ovdje vidjela. Jesi vidjela to? Ne smijem više snimat, jel moram prekim snimat. Evo, idem sad, sretan, sretan rođendan, još dugo da slaviš, želi ti paradajz i žele druga. Hvala drugari, eto, moram se čestitati, ljubim te, ćao. Jesmo, idemo sad po tetku. Tetka je jutros vesela jako bila, s Elmom je i ono, mislim, nasmijana zato što je Elma tu odmah. Znam start, da je malo, bar ova 4-5 dana koliko ovdje, da je malo držimo pod tom kontrolom, da je ne damo da ono, znate, da je ne fata ta depresija, bar pa malo. Pa dobro, vrijeme je da se malo hoda, nismo odavno hodali. Da. Gdje ćemo gore? Ćemo tako da a danas... nisam išao u Medkator, pa nema veze. A tako, mogu me tamo onaj konzum? Hajde, može. Tako da danas idemo opet u jedan džir. Idemo, loše nam je vrijeme, ali nema veze neka. Šta nas briga? Kako sam ovu kapu skala? Ali ti je dobra kapa. Ne znam nikako. Znaš, kako, sad ću ti ja sad, hajde slobno. Stavi to. E sad si Nina. Da. Idemo po tetku i Elmu. Tka ne može iščekat. Koliko nas čeka i on? Nije, ne može iščekat. Ona se već kaže da me opasno poželila. Pa da, ne može, za svaka je čas, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, sad će Ernad malo da je zeza, onaj. One nas kao čekaju. A mi ćemo spraviti da ih nismo vidjeli, pa ćemo samo profurat pored njih. Da Bog se čeva. Ali moramo snimati tu reakciju. Ljudi, jedno tetke, sad se mi pravimo ludi. Skrino. Ne vidim, aha, evo. Sad ti profuraj, ali nemoj još čekat. Čekaj, da mi ne sam vidio se. Pa evi, da nismi ni vidjeli, evo. Nismo je vidjeli! Nismo je vidjeli! Kako je? Pa sjajno! Hajte nas poželi! Nije ima! Pa nema ništa, rekao, hajmo mi Jelma krizovu. Nema, rekao, rečeno, pola jedan, kasni se! Jesmo kasnili? Pa kasni se! Tetka, plan smo promijenili! Pa gdje ovo ide? Idemo kući! Ideš prema kući. Idemo ovdje nešto. Da vidimo onaj... Idemo tvojoj kući! Pa sjajno, ja sam poželila svoju kuću. Pa i meni je dosta fekao. Jel ti to curlo? Pa jest. Ja mislim da jest. Pa sjajno je kod kuće, sjajno. Ne vidim se. Kako pa, normalno da se ne vidiš od mene. E, moram prvo da pozdravim jednu Lamiju koju mi je rekla Sabina da je puno, puno pozdravimo. Et, puno je pozdravljamo. Šaljemo poljubac. Tetka, ovo sad pozdravi želje. Koga ti pozdravljaš? Ja pozdravljam Nadu Šarenac, prepoznala sam. Znam gdje smo djetinjstvo provodili. Pa je pozdravljam, puno, puno je volim i željela bi da se susretnuti. Evo, samo da vam kažem, Nada o kojoj tetka priča nam se javila na moj mail i prisjetila se tetke i svega, kaže da je stalno često mislila na tebe, a vjerovatno nije znala kako da dođeš, šta i kako, i udari na naš kanal. I vidiš ti kako je život čudo. Život je interesantan, gdje god kreneš nešto novo saznaš. Šta si ti... Mnogo je pozdravlja, mnogo. Et, ona je ostavila i broj, tako da je ovo... Ima da se vidimo. Sjajno. Svi ova ekipa s njom da se vidimo.
Tako je, tetka. Šta kaže, život je interesantan. Jel? Jako interesantan. Kako je te... dodeš na nekog udariš. Kako je tep s nama? Meni je jako interesantno. S vama. Jel to vi mene vraćate kući? Jel te to vi sam nakustal tetki? Sumnjivo je. Da ti naložimo vatru pa da se oma vraćamo. Jel te se nakustal tetki da čuješ? Nismo te se nakustal, nego gdje smo ovu? Pa nemam pojma kud ne vodite, izgleda kući. Tetka, mi smo trenutno u Ogošć. Pa i pa to mi je. Što su sve moguće mogućnosti da se ide ka Brezi. Pa dobro, da se naloži vatra, da... Nije, idemo u onaj outlet, Westgate. Ti, svi me tražite, vodili me i na bledi, nema gdje me nisu vodili. Tetka, ti kažeš od uvijek sam bila popularna. Od uvijek sam bila popularna. Sloveni me razgul, ne znaju ko će me prije izvesti. Ne zna ko će me prije izvesti. Ko je Raja ili... Ma naši prijatelji. Majka bila u bolnici u kliničkom centru i tetka išla u posjetu. I onda su prijatelji pazili majku. Majka se opersala, ja sam sa svojim ocem išla u posjetu i onda oci... Bila si popularna. Popularna, oci bili prezadovoljni. Idemo u Brez. Tetka, više ništa. Sad idemo za Mostar. Šta se radi u tunelu, tetka? Nisi u elementu, jel? Još mi se dotjerao drago, jel to more se jakna skopća. Jesi vidjela, ha? Ja sam zadovoljna. No šta me to zagledaš ko da me ima na sve strane? Pa ja sam zadovoljna. A šta me toliko zagledaš? Ne, ja sam prezadovoljna sa linijom. Jesi prezadovoljna? Prezadovoljna. Tetka, auto će te opalt. Auto, sniženje 70%. Jesi zadovoljna? Jesam, idemo malo procinu. Procinjet, jel? Pa vidjet ćemo ako nam se nešto dopadne i kupit ćemo. To je to. Pa to je to. Valjal. Ja sam za ovu nijansu. Pa kako ovaj ide? A šta je to? Je to ko tunika? Ko tunika je ovo, vidiš? Ali već to ova otvori u svim stranama. U kojim stranama? Još šta radiš? Dođi da vidiš ovo, ovo će ti zapet za oko. To je sad ovo. Ajde da vidimo realno. Prelijepo. Meni je prelijepo. Daj, dobro. Gde ovu probat ćete ljepše? Da li? Sad ćete. Jesam divna. Prelijepo. Pa ti stvarno... Pa ti stvarno mene narugafetla. Jesi sestra od Miliću Kašinovića. Ona mene hoće da narugafeti. Ne, super ti stoji. No, a ja šta radim? Jesi odim, ja ponovo sad. Pa joj. Jesi odim, daska. Daska, ista si Miliću Kašinović. Tetka, dođi molim te. Evo Pjernad našao. Ovo ti dobro stoji. Aj Bora, probaj. Stoji ja od tebi. A ja da jesi još o njemu dobro stoji. Ja što ti dobro stoji, ja bi to kupla. Ne, ozmi na ovo. Pa nemoj uopšte ti to. Ma neće to tetka nikad. Ode. Ode. Pa mi, a super ovo. Ode. Idemo. To baš naravno. Evo je. Ovo je osim muški. Ovo je 3XL. Evo ti, koji si ti S ili M? Pa vidi tetka koliko mi je, ovo je kamant možda. Bravo. Isto Batman. Daj, najmi tetka. Evo, ma što ovo narančasti gledaju? Tetka, isto ste javno komunalno preduzeće. Pa ja nešto komunalno. Isto javno komunalno preduzeće. To je to. Jesmo li dobre? To je to. Vidim torbu, tetka. Ja ću uzeti. Da vidim torbu. Ajme, jel, nađi. Gdje je torbu? Oš stvarno ga uzeti, da vidim torbu. Sjajno. Gledaj, stila. U što meni ta torba sviđa. Stvarno? Boga mi. Ajme, realno, koliko je? 17 maraka. Gdje je sad njegova jakna, izgubio je? Ajme sad, reci, molim te, ovo ženska ili muška? Ništa je jel. Šta štijer nade sad? Ja sam poći brojati ovdje, ako pogledaj. Evo mi jakni, gledaj. 14 maraka. 14 maraka jakna. Koja? Ova.
Ja stotim, što ti imaš tako? To imam, ali dobro. Evo, ovo muški ili ženski? Evo, moram, evo. Uopće ja, ne treba, ne treba. A ne volim ja da mi je usko čuvan, i ovom čuvan. Jedem kod ovog čike i nema. Jel sakrio, gdje ti je kaput? Nijem. Sakrio, jes ga sakrio? Nisam, evo ovdje, ovdje je bio kaput, ovdje je bio. Tetka kupčet neko kaput, daj, čuvaj. Ma to je to. Vrapće mi se šipat će tvoj. Pa tetka šipat će tvoj. Jedva ga nađe, jel ovo moj, jes? Pa tjesu skiš. E pojšćeš matancu više šipat. Ani, ani. Joj, tad bi nema tašni. Tad bi nema tašni. Pa ti ovo, ona se u krug hoda. U krug sve ide. Tetka, ti samo u krug ideš. A znaš što je meni interesantno? Što ti tamo sve srnadom, gdje god on ide na mušku i ti ideš strogo na mušku. Ja idem treba srnadom, bez šofera nema nama nigdje. Zato trebamo šofera dobro paviti. Kako cove čine, tatka? Ha? Tatka? Ovi? Kako je ovo moda, jel? Ej, ovo je tatka muka. Bilo bi padlo ovako na snijeđu. Pa šta je tu? A da, ovi? Ajma, daj bi. Ajma, šta? Ne znam. Jo, jesu, ove lagane. Ove moš vala za svaki dan. Ma da, gdje šta? Jo, Elma, jesu ove lagane. Ma zašta ćeš ti, Buna? Vidi to. Pa zašta ćeš ti, o kokući? Vi što su lagane? Te ove probaj, Buna. Koje? Ma ove me zanimaju kako ti spašu. Koji je ovo broj? Pa može. Ma nema šanse. Ko da sam nekako, ko da mi je sad veća noga, ali brojevi nisu. Da makar dušu pohvati. Ništa nam danas ne ide za ruku. Ništa. Ima izać. Je, još se rasplaka upao frke. Joj, jesme ufatlo bilo plaka. Ja je kokođanu. Pa šta je ovo danas? Ovo je pa super, je vrijeme za šetnju ubrzo. Ne znam, mi smo. Jaki depresivni, ja ne znam. Ko? Pa šta te ufatlo? Bilo je raspoloženje na nivou. Gledaj, kupa tetka za crvenu kosu lako. To nikad čula nisam da ima i za crvenu kosu. Ima za crvenu kosu lako. Pa šta je razlika između crvene i plave? Samo boja na tome. Ne, ovo ima razlika. Šta je razlika otvorena? Neka šta bilo kupa. Ništa nema. Ne ide mi danas ništa. Jedino je osim. Jedino se sviđaju jakne na muškim odjeljenjima. Kad mi ja i proba, kad svi vidio smo muška. Ali nema veze, šta ako je muška? Ne primijete se, ne zna se. Pa bordova muška, kako? Bordova muška! Ja se pitam kako će biti bordova. Mi smo sad realno vrata poljubili u centru. Pa je li stvarno pola tri, pa kad prije? Pa šta je ovo? Šta ovo meni s vama vrijeme? Pa gdje smo ovo krenuli? Pa Bog pa mi ne znamo danas nikad. Kako je ovo? Hajmo molim te na picu i na kahve i nema danas više shopping. Ne ide shopping danas, ja sam primijetila. Nije sam meni, ne ide ni vama. Ne ide niko. Pa čekaj, ovdje smo trebali svašta kupiti, jel? Jesmo. Pa šta sad, ti hoćeš, ujutro smo rekli da ćemo odspavat. Nema spavanja, sutra vidi sad. Evo zakasnili danas na sve. Ali nigdje ne žurimo, tetka. Pa kućemo sad. Kaže, ja svane odmah na Baščarši. Odmah na Baščarši. I ja bi, isto. Jesam u pravu, Erna. Jes. Pa i na Baščarši se ste dugo ostali. Haj na ono, haj na ono. Pa ne mogu. Šta piješ? Čeka, Elma prostudira. Šta pijete? Šta pijete? Što više produženo. Evo, ti uzmi onu veliku svoju produžu. Ne, pravi. Znači me... Ti stoja negdje žuriš opet. A tu šta, nisam. Jel te da žuri? Jel žuriš negdje? Kaže, gdje god smo danas krenuli, mi smo zakasnili. Ništa danas, nismo shoppingali. Gdje zakasnili? Znači, ne moramo sam shoppingali. Elma. Meni se izbrso dio gdje si objasla kako si kosu farbala.
Molim. Sad malo glasnije. Četku za Češtanj poslije. Ja? Najbolji razlučen u Barbi, na vašem četku. Češtanj. Odakle, odakle hoćeš? Tebi nije od... Ja nisam od... ja. Ja sam iz odavljena. Na suhu kosu? Poslije držim 40 minuta potpiju. I super ti je boja. Vrhunski, ti bi trebala ovo probat. A, pa uze nam čitav kajmak. Ma hajne Kuzma, on je naš šofir. Evo, evo. Je li interesantan da i mi ide? Da ti idu u WC jer je interesantan. Tetka, brojni su komentari koje si dobila u znak podrške i svega. Da li imaš nešto da kažeš? Hvala vam svima, ali ja još ne mogu da komentarišem. Evo, evo, evo pozdrav za Azura. Evo, vi vidite da tetka malo malo plaći, ali mi to ne dajemo u javnost. Ne mogu ja još odgovarat, hvala im svima na podršci. Evo Ernanda. Pozdrav za Azura i za Njemačku. Viš, ja sam čita poruke. Ne mogu, tetka nije još u elementu, nije. A si išla, brate, vidje kakav je WC? Pa jesam, jedva utrefla da operim ruke. Šta je on? Usko. Bi li ja mogla ući? Ne bi. Juj, ne bi ti išla da ti školiš nas u vrata. Ne može, ne može, ne može. Kakva je to diskriminacija? Pa dobro, ovo bio dječki neka. Diskriminacija, buno. Tam za mali osoba. Nije, ovo je dječji bio. Tetka, ponesi me sa sobom, tetka. Sladac. Tetka, ja sam ovaj ti... drugi, ja. Ja sam ti haman 45 maraka, ponesi me, tetka. Ne mogu vas ponijeti, da ste po četiri ponijela boba dva, ali našto ne mogu. Ponijela bi ovu, da i on jeftini. Tetka, nisam ja skup 45. Pa oni su strašno jeftini. Ja, strašno su jeftini. Jeste ovaj sladak, ali da je četiri valja. 44.95. Evo vidi koliki je medo 18, pa oni su skupi. Ali nije taj nešto, ovi je sljepši. Ne sviđaju. Ma taj glava na glavi, šta to znači? Šta je ovo sad? Nešto mi nije sladak. Šta kaš tetka, da jedeš, da popiješ kafu i kući? Hoću da jedem i da popijem kafu i da popili idem. Popili smo kafu sad malo i prije. I da idem kući, ne mogu ovaj tempo nikako podnijeti. Nama je jako teško, u vas je tempo gluho. Tempo gluho. Ona tetka u svoj mirni dom ne mogu više. Nema, Bora, moraš ovaj tempo još izdržavat. Pa da li moram još biti u vas? Pa jesi sa smoki pojela? Pa jesam. Sa pizza? Pa pica će doć, smoki je za dizanje pritiska bio. Pa ja. Utetke opoj, pritisak, sve. Još ko da imam i temperaturu. Šta je sad? Da ste razbolit u Sarajevo. Pa nećeš, Bona. Da li? Pa koliko je prošlo? Nije prošlo ni 5 minuta. Ugovor. U 15.57 sam ja naručio ovaj te dvije pice i čovjek kaže za 15 minuta bit će gotovo. A koliko je sad? A sad je 16.3 minuta, to znači ovaj 3.6 minuta prošlo, još imamo čeka 9 minuta. E mogu li ja ispješi da? Može, nije daleko, evo s ovim gore putem i vas gore. 90% dana smo proveli u autu. Jesmo. Ja više ne mogu. Ne mogu. Došla tetka ugoste, vi mene sam u auto, vi mene sam vucate. Meni više je ružno od ove vožnje. Al, jesmo bili na kafi? Jesmo. Jes bila u šopingu? Jesmo. Šta je problem onda? Ne mogu se više vutat. Hoću kući. A pizza? Ništa, hoću kući. Jes sad rekaš do tabije pješaka? Hajmo. Hajmo malo izašte, malo noge proteknite. O ti bi, ja mislim, potrčala do gore. Ja bi išla da lutaću, ne znam kuda ću. Nikako mi nije jasno, Ernan. Samo s ovom cestom pravo. Jest, iz ove kuće, ovo je stara kuća što je samo da, desno i gore. Evo gotov. Pa Bolan, evo tetka, šta je tetka se desilo? Pa iscuri kajmak. Kajmak iscuri. Pušu. A ko je odavde? Tetka je kojim putem idemo sad? Gotov je potrčala do gore. Odo smo u majku. Što sad idem? Pa ne znam tetka ovo, ni kuda se idem, šta se. Ne znam ja, šta je ovo? Sad mora, baš gori jest ta pizza. Pa gore sad jede pizza. Ja? Jel to prava stvar? Pa valjda, ne znam, vidjeti. Joj, jel ovo ide auto, pas draga tetka. Ja prelijepo.
Jesi zadovoljna? Može li Selma makar jedan komad pici? Ovo je onaj, prezadovoljni smo. Uz Ramadan. Pa gojeg sve gori. A nemojte sad oba dvije otvarati. Ja. Maša. Ište li vi malo dezinfekciju? Maša, izvolit ćemo nas dvije. Izvolite. Hvala lijepo. Evo nam maca ruča. I maca smo na hranu, sve smo na hranu. Gdje su grce? Eto, ja gdje smo mi bili, vidiš, vidiš ovo. Močno ovo sam. Pa kuda pjeti? Ha? Ručku, tugu, vidiš. Jel' dobra, ha? Mm. Najbolja. Jel' dobra, tetka? Ovdje se može uživati uz Ramazan. Ja. Sa ovo, tetka, umači. Gladno se, garant. Svađaju, direktno jede. Jel direktno drugarica jede? Sviđaju se da je tetka pita. Evo vidite. Ovo vamo sve ostavila neće. Ostavila, hoće ljubav od tetki. Svi hoćete ljubav od tetki. Hoće da vidiš. Pa šta je buna? Hoće još tetka? Nema dušo pojavu, se vidi Maša kolika je pica. Da li je ovdje bilo pica? Tetka se sva... Eto vam je stuja. Eno ti tamo drugarce ima još. Eno ti tamo ništa ne vidiš, vidi. Eto ti tu. Šta je, jesi omastila brke? Aj vam. Ha? Jesi joj maslo vrkće? Ej, če su buna? Vidim što se obli... Daj. Hoćem sve ljude. Jesi te vidi? Sjajno. Aj. Viš. Hoće masa ljude. Al, hrani, vidi stomačić. Al, molim te, pojedi ono. Nemo, okej. Ti pojedi, ne mre se više jest. Jes tetka doza vrat? No, doza vrat. Ali je prekrasno. Danas smo zgriješili. Unijelo se ugljikohidrata do besvijesti. Što? A dijeta, tetka? Koja? A dijeta, šta je s dijetom danas, mojom? Ništa. Danas je... Ali dobro, do duše sam se ovo jelo. Aj polako. Ali ja ne znam što se ti za mene uhvatila, ovo nije sigurno. Kako nije, hajde. Draga tetka, tebi je sigurnije da ideš sama. Pa što nego, duša? Ja sam opasna, samo što nisam put pod noge. Onda stani, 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 polaki, polaki. Latfaga. Latfaga. Gdje je pica, je lokala? Pica je u svoju. Joj, pazi da ne ide ti do... Sad pazi ti, hajde polako. Dajte, pa dajte meni ruku, ej. Lanac, ej, lanac uhvate, uzmi, uzmi se, on. Tako, tako, kad jedan padne, pa svi padaju. Pa koga ću uvati, tebe tetka ću. Jes, jes, hajde lagano. Oj, odosmo, majko. Nećemo mi, nikdo. Ma ne može, ona poboj to bob staza. Ma nije. Ma kako nije? Ma nije. To imate kvalitetne cipele. Ma kvalitet. Zamisli ja, samo lagano, samo lagano. Papama kućni, man. Pa se križe to. Pa nije da se križe. Paz. I jedno. Baka, evo sam ti joj reći ovima ovdje, ovima ovdje. Baka se njih uđe. Kako je bujno? Hoćeš ovdje? E, ja svima da. Ja se svima, daj. Mogu li tebe? Danas smo upoznali Ninu iz Austrije i evo pijemo kafu kod Mr. Čirla, Sale. Yes! Gdje smo, Arnade? Evo nas kod Čirla. Jeste, gusti, degustiramo. Soko, dan je predivan. Je, super. Čekamo Sale. Tetka, ti si jako aktivna na društvenim mrežama. Da. Jesi li aktivna? Ništa nisu, a može li smak?
Ako joj ne odgovara s nekim da razgovara. Ješće i... Ona se pravi budala, ti priča, ona... Aha, aha, ono će predstaviti, kazati, to je. Takva je, mislim. I mislim, kad bi ljudi takve općento bi sve drugačije bilo. Pa ja. Nego danas ljudi, čeka, neđe se družim ako mi jako mi ideš na živci. Ja. Jer ću tobom sjeti, eto što za... Volim sam sjeti dumat o svoju glavu, da ti jetru jedi. To je. Mislim, imamo realno. To je opušteno. A ljudi danas se... Normalno, a ljudi danas se druže, sjede, a ide vezi. Ima, ima, ne kaže. Ali toga mi... Yes. Više. Bravo. Bravo. Svima. Ja volim od selfie. Muža izginut će. Do you want to meet, really, meet you? Gdje mi pomozi, molim. Šta je sad? Čeka, hajmo realni. Šta je sad? Ovo će biti taj sale, pogledaj. Evo, pogledaj ti ja za što se vidim. Evo, pogledaj. Jebote. Ja sad se ko pomori, ja sad da gledam. Ma pogledaj, pa Igor mi čeka. Tetka pi šerbe i šunti. A tetka popla šerbe. A kaži, pušte me priča. Najjači. Ali ja ću njemu nešto pokloniti, ja imam ličnu gradu. Sljedeći put kad dođe. A ja lova. Sljedeći put ako Bog da djeci dođe. Nešto ćeš dobiti od ličnog grada od mene. Ima puno ličnog grada. Može. Tetka je živa i zdrava bila. Kad god da dođe, da te obaveze je dobro došla. Kad vidim da ovo, da je ovo, baš i sve na svom mjestu. Pa vidim što ovo je od moje majke još. Pa i ja sam heklala. To je moja generacija. Naće se heklalom će se naći. Naći. Ako Bog da, kad vidim kad dođe. Molim te, bez ikakve obaveze. Bez ikakve. Bože sačuva, hvala. Sale, ja sam se ovdje zapetljio, znam da će... Evo ide Sale. Do Černa, doću u Njakšu. Zašto sam ja zvuda? Zvijem, da sam pio zemlji Sale. Stvari, ako ga maziš ga, ako ti ovako uradi, nosi, a neće on tad ujest, nego ono, dadne do znanja. Ako ti još nastaviš tako, e tad ti je zgravite i onda te pođe ujest. Samo što sam ja skonto od drugih mački, kad me zgrabi, jer ako čovjek povuče... Evo Ernado. Ne da, neopasno. Iste da. Evo ti drugi. Neopasno. Ernad je njega milkio. Ali eto, razumije, kad ga kad tako ogrebi, ja ga ovako u podnjušci, koga se ogrebu? Koga se ogrebu? On me ovako gleda, ono, osjetio on to i onda ga...